Zahvaljujem se televiziji koja je nama mladima dala šanse da se zaposlimo i samim time da se dokažemo. To je još jedan doprinos našem uspešnom sprovođenju odluka naših republičkih i saveznog kongresa omladine. Da li vi već imate spremljena pitanja? Imam, tu su spremljena pitanja, drugu urednik je nešto presjetao, ali mislim, ja znam na pamet, ali ponosno za svaki slučaj. Dobro, vi sad idite na zadatak, a kada budete spremni, mi ćemo vas uključiti, inače ćemo sada nastaviti sa programom. Dobro, a ja da se javim kada budete stigli. Čim budete spremni? Može, može. Dragi gledalci, nalazim se na jednoj od beogradskih ulica i sada treba da gledalcima postavim samo jedno pitanje. Međutim, kao što i sami vidite, na ulici nema nikoga, nema čak ni saobraćaja, a to je potpuno razumljivo, jer su bonovi od prošlog kvartala već potrošeni, a ovi novi se čuvaju za gore, već očinući bolje dane. A nema ni prolaznika mnogo, verovatno čekaju u red za kafu, šećer, zejtin, znači sve u redu. Evo jednog prolaznika. Alo, druže, molim vas, ej, druže, ti bre, druže, bre, odi vamo. Ko bre, jel ja? Dođi slobodno, dođi. Zdravo, druže. Ja sam, znate, reporter Beogradske hronike, pa bih hteo da vam postavim samo jedno pitanje. Postavi bre, koliko hoćeš, ja sam prodao na pijacu, ja pijam sad vreme, slobodan sam kitica. Aha, dobro. Da li bi bili ljubazni, druže, da kažete vaše ime i prezime našim gledalcima i odakle ste i šta ste po zanimanju? Pa, ja se zovem Ljubiša Krkića, iz Ružnja sam. To je selo tu odmah iza Beograda. Prođeš kroz Konjarnik, pa preko Petlovog brda i pravo se suno vratiš u Rušanj. Imam tele i tri vola. Tele ću prodam, a volove ću da čuvam, kažu da su sad volovi mnogo na ceni. Nego, je li ovaj drug mene slika za televiziju? Jeste za televiziju. Ja sam, znate, reporter Beogradske hronike, pa sam hteo da vam... Čekaj se malo doteram, možda me vidi neki finski reditelj, pa da mu uzme za neki film. Pitaj sad. Samo jedno pitanje. Da li se vi slažete sa ovim načinom ubeđivanja naših gledalaca koji ne plaćaju TV pretplatu, da bi im oni plaćali TV pretplatu? Mislim, da li je dobar ovaj način koji mi njih ubeđujemo preko televizije, a da se oni uplaše pa da tu televiziju plaćaju? Ja te, bre, ništa ne razumijem. Ti prodaješ nešto? Izvinjam se, dragi gledalci, naišao sam na nekog tvrđeg prijatelja. Ja ću malo da uprostim pitanje. Prijatelju, da li se vi slažete da mi TV pretplatnike koji imaju televizor, a ne plaćaju televizor, tužimo sudu ili imate neko bolje rešenje? Ja mislim, druže, da se vi grdno varate ako mislite da se narod plaši od ove vaše pretnje, kao tužit ćete na sud. Pa ti ne znaš, bre, još ovaj narod, bre. Ovaj narod više voli se tuži nego leba da jede, bre. Pogotovo kad te tuži televizija. En te tuži, en te slika, pa postaneš popularan ko oni pevači što pevaju rock. Ni znaš šta peva, ni ko peva, ništa ga ne razumeš, a zgrće pare na gomilu, razumeš. Nije, bre, televizija meni kupila televizor, pa ja sad da plaćam pretplatu televiziji, nego daj program pa ću plaćam pretplatu. E, druže, molim vas, nemojte da se udaljavam od pitanja. Budite ljubazni, pa recite konkretno, jeste li za to ili niste? Pa nisam protiv, ali šta će televiziji, to se tuža kabre. Televizija za to da raspoloži narod, da ga nasmeje malo, da ga zabavi, a ne da ga plaši, bre. Dosta nas plaša ovi sa ova poskupljenja, sa raznorazne zabrane i sve crne misli, bre. Dobro. A imate li vi neki, mislim, vi, druže Mrkiću, Krkiću, da, Krkić, vi, druže Krkiću, imate li vi neko konkretno rešenje kako bi, na koji način televizija mogla da reši to pitanje, mislim, koje nas odavno muči? Pa imao sam ja prošli put kad se nas plašili sa onaj tank što ide kroz ulicu i bata ove neprijavljene pretplatnike, odnosno, što će kažem, ilegalci ove.
Onda sam se Boga bio uplašio, te sjedao pa napisao pismo televiziji kako ona može da reši to pitanje, mislim kako da utera pare u tu kasu, mislim vašu televizijsku. E, pametno, i šta je bilo? Ništa, kao ja mislim, nikim i ništa nije odgovorio. Ma koji su li vaše, bre, pretplatnik i gledalac? E, pa dobro, ali evo sad imate priliku da pred kamerama iznesete svoje mišljenje i da kažete šta mislite po tom pitanju. Imam ja to pismo kod sebe ovde za svaki slučaj, znaš, jer ako ga televizija usvoji, onda ja mogu televiziju da tužim, jel? Za to što je usvojila moja ideja, nije platila. Čuo mi to sve to. Dakle, mene... Evo, svaki ko se uvati, jel, da ne plaća pretplatu, ima da bude kažnjen sljedećim kaznama. Svako pre podne, to je prvo, jel, svako pre podne mora od 9 do 12 da gleda školski program za decu, a posle celokupno gradivo da polaže pred dežurnim urednikom. Kao drugo, uveče mora da sedne ispred upaljenog televizora u 5 sati i da gleda u njega dokle god mu spikerka ne kaže laku noć. E, sad, svako večer će se prikazivaju filmovi iz 1913. godine pod nazivom Nepoznati filmovi nepoznatih autora. Filmovi su gluvonemi, mislim, nisu tonski, pa će da ih komentariše Milka Babović. Treće, posle filma od 9:30 za laku noć će da svira simfonijski orkestar, kantatu za fugu i dudulajku u C-duru, opus 24. nepoznatog kompozitora iz 13. veka naše ere. E sad, poslednje četvrto. Umesto odjavljivanja programa, neki naš tužni glumac, to su ovi što imaju ja glas pa plaše publiku, oni će da recituju jednu pesmu s gusle. Gusle ja mogu da sviram, koliko ima sam ja odgudio pa mogu mislim i ovu pesmu. Ali, ako nema gusle, može ovako. E sad, evo, pesma ide ovako. Uvatiše la... Da pevam ja, da pročitam. Dobro, kako ti kažeš, da pročitam. Uvatiše lažnog pretplatnika, na noge mu negve udariše, baciše ga u tamnice crne, gde jakre pememla davi, tu ga TV zbog pretplate stavi. Nek se znade, nek se pripoveda, džabe nema TV da se gleda. Sama se ruka pretplatnika diže, mislim da plati pretplatu, jel? Sama noga kroči bliže, ali avaj kasno beše, ostadoše samo kosti, pretplatnika Bog da prosti. Ko? Ima da upali ko sufitilj. Ima bre da plaćaju pretplatu svi i to godinu dana unapred. I ne samo oni, nego i vi što nemaju televizor ima da plaćaju pretplatu. A zašto? Kako zašto? Pa posle pretplat ima da izmisle kako nisi platio porez, te ne znam kako si u kafani negde gde si sedeo u društvo o nekom drugu od ozgo rekao nešto, pa onda... Isključi ton. Onda posle kako si nešto za vreme okupacije, pa... U Požarevac, a svatovi. Pa ja to znam. Mislim, potpuno se razumem. Ranije, dok je televizija imala para, snimalo se i prikazivalo se sve i svašta. Danas, kada ste u finansijskoj stisci, ne snimate ništa, ali zato prikazujete svašta. Dobro da mi pređemo na Beogradsku hroniku. Dakle. Šta, gledate li Beogradsku hroniku? Gledam. Gledam svake subote i nedelje. Kako subote? Pa tada nema Beogradske hroniku. Ma nemojte. Nema? Nema. Koliko ste vi diskretni. Nećete da smetate ljudima subotom i nedeljom kad se odmaraju, kada bi najviše volili da vide nešto zabavno, nešto duhovito, veselo. Vrlo ste fini, divni ste stvarno. To je pohvalno, ali za Beogradsku hroniku, ali ipak šta vi mislite o toj emisiji? Hoćete iskreno da vam kažem. Druže Nikitoviću, imao sam ja svoju hroniku Beogradsku 5 godina pre vaše. Kako to? Moja rođaka, tetka Živka, bila je moja hronika, ona je i sad, i to prava hronika. Ona je znala ko s kim živi, ko će s kim da se oženi, ko ide sa ovog položaja,
ko dolazi na njegovo mesto, a ko dolazi na mesto ovoga koji je otišao, a ko dolazi na mesto onoga koji će da dođe, razumete? Sve je ona to znala, i ne samo to, znala ona mnoge druge stvari koje vi ne znate. E, onda ste došli vi. A šta je bilo s njom? Ništa, ona je ostala i dalje moja hronika. A kada ste vi došli, onda ste samo potvrdili da kaskate za moja tetka Živka. Stvarno kaskate. Mislim da vi neke vesti koje objavljate kao ekskluzivne, ja sam to tetka Živke čuo pre recimo 5-6 meseci. Recite mi, iskreno evo, vi ste voditelj Beogradske hronike, recite mi gde ima kafe? Pa da vam kažem, ne znam. I ta tetka Živka zna. I ne samo gde ima kafe, nego gde ima zejtin i to da birate. Onaj bolji zejtin, zatim onaj koji kad se prži bi više na ribu, onda hoćete prašak za pranje veša, on je od 60 stepeni ili on je za iskuvavanje, meso, hoćete svinjski vrat, krmenadle, teleće šnicle, juneće šnicle, sve to. Pa kako ona sve to uspela? Pa sad, to pitanje nije bilo u tekstu, ali ne mogu da vam odgovorim. Pa čekaj bre. Ma šta čekam? Rekli smo, stani sad ovde, podad idemo dalje. Sad na tebe će da ide kamera i ti će da kažeš... Pa to je prosto nevjerovatno. Kako ona to sad zna? Kako? Ajde, recite mi, kad ste doznali za depozit? Onda kad je objavljen. A ja sam doznao tetka Živka još prošle godine. Kako to? Ne, a vidite, ove benzinski bonovi. Znate kad sam ja doznao za benzinske bonove? Odnosno, kad ste vi doznali? Ja isto kad je objavljeno. Kad je objavljeno. A ja sam doznao još kad je Savez izvršno veće sanjalo te bonove. I to znate kako? Tetka Živka ima jednu drugaricu koja je radnica na održavanju higijene u Saveznom izvršnom veću. I ona tamo očistila usisivačem neki tepih i prolazio je neki drug rukovodioc i sam sa sobom ovako razgovara, razmišlja čovjek i kaže, morat ćemo nešto da uradimo sa tim benzinom. I ona odmah uveče dođe i kaže, Živki, drug taj i taj, rekao to, to i to, i ona odmah kaže, meni sutra dan bonovi za benzin. I kaže, otkud? Par depari nije bio ustavan, znači šta može dođi u obzir, samo bonovi, ili tako? I znači šta će da bude sa njima? Nemam pojma. Ukinut će ih, to bi tetka Živka rekla još 1. novembra, znate zašto? Opet ne znam. Eto, neće da vam kaže, tetka Živka mi je rekla, slušaj, nemoj ti tamo sve da kažeš njima, jer oni će to da objave ekskluzivno, kao to su njihove vesti, a ja ne bih volao da se moje vesti mešaju sa njihovim vestima. Ne dozvoljava da je prestigna. E, znate li vi kakvu ste vi napravili zbrku oko struje? Pa nismo, mi smo uglavnom dovodili sva zvanična lica, sve su tačno rekli šta je predviđeno. Da, a znate šta kaže tetka Živka? Ta zvanična lica su dobila tekst napisan, čitala, a nisu znali šta čitaju. Kako? Pa, to je sve bilo tačno. Nije. Ja sad da vam kažem gde je bilo tačno. Tetka Živka ima sestrića, čiji je brat oženjen svastikom Zeke Bifeđije. A žena Zeke Bifeđije je rođaka jednoga magacionera u elektrodistribuciji. A taj magacioner u elektrodistribuciji ima sina koji je drug sa ovim nećakom tetka Živkinim, a on se pa zanima sa jednom devojkom tu iz komšiluka tetka Živkinom, pa se tako upoznao, a njegov otac je električar, znači u epicentru same elektrodistribucije, jer on pali i gasi dugmad. Vidite, on je čovjek rekao, kaže, moj os, ja to znam, pre 5 mjeseci pre nego što ste vi objavili. I nećete mi još reći da tetka Živka zbog toga nije bila isključivana. Ne, tetka Živka ni jednog jedinog trenutka nije bila isključena iz elektromreže. Pa mogu li ja da uhvatim tu vezu, recimo, sa tetka Živka? Razgovarat ću, znate šta, ona vas simpatiše. Častore, razgovarao sam baš pre neki dan sa njom i kažem joj da se poznajem sa vama. Ona kaže, dobar je dečko taj Nikitović, samo ne znam šta mu je bilo da dođe da vodi tu Beogradsku hroniku. On je ovako vrlo naivan. Pa ne znam ja, meni rekoše dođi, ja došao da radim. Vi mislite da ona nije znala za ovu promenu voditelja? Kako je to mogla da zna? Ona je to doznala pre generalnog direktora televizije. Kako? Kaže ona meni, gledaš ti Beogradsku hroniku? Ja kažem, gledam. Jel vidiš kako je odlična, a? Vidi, pogledaj kako je odlična. Strašna, narod je gleda i jedva čeka 6 sati. Sad će da se pojavi neki genijalac u televiziji, da prevrne to sve i da stvar skarabuči. I tačno je tako bilo. Dovedeš od mene.
Kaže ona, ja bi njega postavila za saveznog fudbalskog kapitena. A, to je velika čast. Kaže, pa on toliko dobro poznaje sport, prenosi boks, prenosi košarku, prenosi rukomet, prenosi fudbal. Pa valjda bi mogao od svih tih sportova da izabere jedan Nestoricu i mi bi bili sigurno prvaci Evrope. Pa neka uzme samo dva boksera, neki stavi na krilo, pa nema to krila koje će da prođe pored boksera teške kategorije. I verujte da ima pravo. Znam samo, pazite, Sanjević tu Veselinović boksera. Znate šta kaže za njega? Kaže, on je rođen za voditelja Beogradske hronike. Čas priča jedno, čas drugo, dovede njih 30, tamo, pa pola pusti, pola ne pusti, pa čekajte idući put. Pa ne, nego sad, pa idite, pa dođite. Ama, pravi rođeni voditelj Beogradske hronike. E, ja ne znam kako da završim ovaj razgovor, prosto se ne usuđujem da vas dalje pitam. Vi očigledno poznajete sve naše probleme u Beogradskoj hronici. Hoćete da vam kažem šta tetka Živka kaže za 1983. godinu? Dajte reći. Reći ću vam to kad se završi emisija Nasamo. Hvala. To se upio ko pa mega pada. No što sam se ugrao? Vrući račun, ne, da, da. Ti plaćeš, a on... Aj, glavno, skaču se, Marija, samo. Čekaj, malo je bukno, da li se... Čekaj se. Da ne kažem se, ne, što se znači. Ko li to može biti? Vi ste... Dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinar. Drago mi je. A drugi je snimatelj. Drago mi je. On će da snima, a vi i ja ćemo da razgovaram. Dojte. Hvala. Pripremite se za snimanje. Počnite. Čekajte sad, da vam dam mikrofon. Kako? Mikrofon da vam dam. A, da. Da, da mogu da govorim. Da možete. Dobro, da govorite. Hvala. Stavite ga lepo. Da ga okačite. Okačite ga. Dobro. Okačite ga lepo. Ovde, čekajte. Ne, čekajte, molim vas. Šta da čekam? Čekajte. To je moj. Meni dajte taj. Kako? To je moj. To... Kako? Pa kako vaš? Pa a vi uzmite ovaj. Pa znam, pa nemojte tako. Ovaj. Čekajte, ovaj, pa svega vi ste gost u mojoj kući, ne možete vi tako. Pa znam, ali ste meni dali taj to je moj novinarski, to je novinarski. Gde piše da je novinarski? Pa, nije. Pa dobro, pa u redu, lepo me zamolite. Pa, molim vas. Tako, evo, dajte. Šta sad to se igra? Evo, a vi uzmite šta ovaj. Šta da radim sa ovom? Okačite ga. Okačite ga. Dokačimo. Gde? A ne, onda ipak uzmite vi ovaj. Eto, okačite, vidite. Uzmite vi taj. Ja vam lepo kažem da je to moj. A ja ću da uzmem. Ja sam gledao to na televiziji kako govornici drže ovako. Jeste, tako je. A ovi koji pitaju, oni drže tu buču. Da, sedite, molim vas. Sedite, molim vas. Sedite. Tako. Možda bi hteli malo da se sredite. Što? Ako imate tremu. Ja nema tremu, nego vidim vi ste malo nervozni. Jeste, malčice, znate, ja sam nervozan, znate, kao i svaki pripravnik. Kako pripravnik? Pa vi mi izgledate, ko da ste pred pet, izvinite, mnogo iskusni. Ne, znate, pa jeste, znate, mnogo sam dugo čekao da se uprazni mesto, da mi se ukaže šans. Da. Pa sad... Ne mogu tu šansu da upropastim. Pa sigurno da vam je da ne možete. Zato očekujem od vas prave odgovore. E, pa zavisi kakva su vam pitanja. Konkretno, molim vas lepo. Mene trač ne interesuje. Odlično, bravo. Ekscesi me uopšte nikakvi ne interesuje. Fino, ali Albert. Negativne pojave, to me su uopšte ništa ne... Ma nemojte, molim vas, negativne pojave. Jeste, mene znate šta zanima. Šta? Samo uspeh. Bravo. I to vaš. Bravo. Vaš uspeh. Pa, stvarno, ljudima je dosta neuspeh. Ne, da, dosta neuspeh. Do ovde, do guša. Ma, molim vas. Do guša. Molim vas. Jesu. Samo se čovjek nervira. Da. Evo, molim vas, pogledajte. Pre nego što ste vi lupali,
Da. Mislim, ne vi, ne vi, nego ruka vaša. Da, da, da. Pre nego što ste lupali, odnosno vaša ruka lupala, ja sam čitao novine. Je? Ovde, baš sam ovde sedio i čitao. Molim vas, dozvolite samo da čujete da šta piše. Hajte, molim vas. Pa onda kaže, ne nerviram se. Izvanredno, odlično. Yes. Ovdje se kaže, ubio pa pobegao. Evo, zamislite, ubio pa pobegao. Kako to ubio pa pobegao? Znači, on je ubio pa pobegao. Da. Sta šta sad? Yes. Treba neko da ga vata, jel? Tako je. Dobro, pa ja nisam za to zadužen. Znači, ajde, vatajte ga drugovi. Pa onda, od javašluka do stečaja. Šta to znači? To znači, dali smo pare nekome tamo da nešto uradi, a onaj tamo u čabar, jel? I sad pare... Ajde, narode, skupljaj pare, pa jel... Pa onda, pazite ovo, vrući računi, hladni radijatori. Mi, budale, plaćamo grejanje, hladni radijatori, a oni pare tamo negde... Ko zna šta rade, jel? Pa onda kaže, ko je pojao fondove? Ko, molim vas, ajde kažete, ko je pojao fondove? Ja nemam pojma ni u kakvim fondovima. Vi niste, ja nisam, vi niste, niste pojali fondove. Da pobeda, niste pojali fondove, imate pametnije stvari da jedete. Vidite, a para nema. Evo, pogledajte ovde šta kaže. Kaže, fijasko na gostovanju. Odlično. Pa mi ni tamo ne umemo, razumete. Poslali smo nekoga, on tamo doživao neuspeh, a pare pojao Vuk magarci. Pa onda, gde su nestale 2 milijarde? Pazite, oni nas pitaju gde su nestale 2 milijarde. Jel su kod mene nestale? Možda kod vas. Pogledajte, možda u malom džepu su vam 2 milijarde. Gde su 2 milijarde? Onda vidite sport. Sport, molim vas, ljubi vas. Sport. Sve nule. 0-0, na gostovanju 0-0, kod kuće 0-0, sve same nule, samo molim vas jedna gol i to iz sami sebi dali. Autogol. Pa da se čovjek ne nervira. Pa jeste, molim. Nerviraš je, molim. Pa da, znate, zato sam ja i izabrao vas. Da, da. Evo pitanje, molim vas. Evo i pitanje. Samo izvolite, samo izvolite. Pitanje, jete, gde vam je ta nagrada? Nagrada, molim, samo jedan trenutak. Da. Budite ljubazni, molim. Ovo mora da ne mora. Ne. Ostanemo. Evo, ovo, da. Evo nagrade. Dajte. Sedite, molim vas. Izvolite. Sedite. Dragi gledalci, mi smo sad u stanu Milojice Pavlovića. Mi smo u stanu Milojice Pavlovića. To je ovaj Milojice. To je ja. A ovo je nagrada koju je dobio od svog kolektiva kao radnik koji je najuspešnije poslovao. Ja dobio. Vidite, da. Besplatno putovanje na zimske olimpijske igre u Sarajevu. Jeste, ja besplatno idem na zimske olimpijske igre, jer sam dobio to kao nagradu. Jeste. Dobar dan, druže Milojice. Dobar dan. Čestitam. Hvala. Čestitam. Hvala. Čestitam. Hvala. Za naše gledalce. Da. Prvo pitanje, šta proizvodi vaš kolektiv? Mene pitate. Jeste vas. Dakle, moj kolektiv proizvodi gubitke. Kakve gubitke? Ogromne. I to na konvertibilnom tržištu. Pa otkud sad odjednom gubici? Kako? Nije to druže odjednom. Taj trend dugo traje već. Čekajte, molim vas, lijepo, mene ne interesuje taj trend. Dobro. Nego me interesuje šta vi konkretno radite, kojim poslom se bavite? Ja? Da. Ja lično poslujem na spremanju, na rukovođenju i na objedinjavanju radnih ljudi u objektu društvene ishrane. Jel bi mogli malo to nekako jasnije da mi kažete? Mogu. Ja sam kuvar. A kuvar? Jeste. Jete, vam je posluga brza. Brza, samo trče. Gde trče? Kroz mensu. Samo trče i jure, prosto lete. Zašto lete? Pa lete zato što sam isključio grejanje, dole nema patosa, nego beton, pa ladno ko u hladnjači, a onda samo predaju hranu, pa trk u kuhinju da se ogreju. Onda tamo uzmu novu hranu, pa trk samo predaju, pa se opet prate u kuhinju da se ogreju. Znači, u kuhinji je toplo. Toplo ko u raju. Znači, grejem kao u parobrodu. Jel? Trpam i ne pitam šta košta. A šta trpate? Nameštaj. Otkud nameštaj u špore, tako Boga znate? Kako? Pa ja sam vam, druže, vrlo lepo objasnio da moj kolektiv proizvodi nameštaj i to, vidite, ovaj stilski, zatim modern i rustičan.
Pa zar odmah u špore? A ne, ne. Prvo ga izvezemo na konvertibilno područje. Da. I sad, kad ga odande vrate kao bofl, da ne kažem škart, onda naši ranci, znate, u kolektivu sad to lepe, presuju, ponovo zakucavaju one nogice koje su otpale, onda neke lajsnice ukrasne izmišljaju pa stavljaju, e sada to izvezemo na kliniško područje. Pa ili ga i oni vrate? Jeste, vrate ga i oni i sada nameštaj šta možemo, rasporedimo po našim prodavnicama ovde u zemlji. I šta onda? Ah, šta? Ništa, narod dođe, gleda, nosi santimetar sa sobom, meri, seda u fotelju, proba da li mu je meka ili tvrda, legne u krevet, da li je to bračan ili običan, da proba kako sve. Znate, gleda i ode, slabo kupuju, znate, naš namještaj je dosta skup. Dobro, dok li tako? Dok se ne rasuši. Znate, izlozi tih prodavnica su veliki. Pa da. Pa sunce peče, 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 a ja čekam, čekam. Šta čekam? Čekam da se nameštaj rasceri, da nabubri politura, da se nameštaj rasuši. Onda je najlepši. Zašto najlepši? Za loženje. Znate kako gori? Gori kao luč. A cepa se ovako se oće... A te ukrasne lajstnice, one je tako divno gore. Samo puckete ovako, ko puckice? Tako divno gore. Druže, i tako ja struju štedim, škart likvidiram. I nemu škarta. Ne, samo pepeo.